Dobar dan. Kako ste? Hvala na pitanju. Ja sam dobro. Danas opet neke interesantne kombinacije. Malo sastojaka, ali zato puno ukusa. Danas za vas file u sosu od crvenog voća. Jeste, jeste. Izgleda da je ovo voćni dan. U stvari, ako vam nekada nutricionista kaže da treba da pređete na voćni dan, pa vi pogledajte ovaj moj recept, ispunit ćete sve njihove forme, a boga mi i vašu. Pa da krenemo. Finski file, inače, najlepši, najmekši deo mesa. To je u stvari biftek. Kod juneta je biftek, kod svinjetine je file. Ali mi nije jasno zašto, da kažemo, uslovno rečeno, ista vrsta ima dva različita imena, ali dobro, Bože moj. Dosta mi ovo, neću mnogo. U stvari nećemo da ga rascamo, nego ćemo samo ovako da ga malo izgnječimo. Malo ćemo samo da ga istanjimo i ajmo da ga pečemo. Tikvicu isečemo što tanje možemo. Tako da ćemo prvo nju samo malo ovako da izgrilujemo, ne mnogo, po minut sa jedne i druge strane. Ne želim da promeni boju, želim da ostane baš ovakva kakva jeste. Po mogućstvu čak i da malo hrska. Kao što sam rekao, bukvalno po minut s jedne i druge strane. Sad ću samo malo da je posolim. I sad. Slažemo tikvicu jednu na drugu. Da se ona lepo potpari. I da još malo omekša. Stavit ću pod foliju. E, to je to. Idemo dalje. Svinjski file. E, tako. S jedne i druge strane. I njega ćemo ovde da odložimo. Nek on odmara dok mi ne pripremimo sos. Crveno vino. I miks crvenog voća. Trebalo bi sve da bude u tiganju. Malo meda. I malo soja sosa. Cela grančica majčine dušice. Sad, u stvari, čekamo da nam se sos redukuje. U
voće taman da se lepo otopi. Slobodno možete smrznuto voće da stavljate. Ili naravno ako je sezona jagoda ili već malina, naravno možete i sveže voće. Tikvica kao jedno neutralno povrće biće odličan prilog uz ovo jelo. Ali pirinač takođe može da dođe u obzir. Što lepo miriše. Lepo, ali još malo meda. To će da bude to. Dok se ovo ukrčka, mi već spremamo tanjir za serviranje. Malo ćemo ovako da se poigramo s tikvicama. Recimo, na ovakvo jelo možete da naiđete u Engleskoj. Oni vole ovakve kombinacije. Pričao sam već o tome da je to uticaj raznih naroda i kultura koje su u zadnjih 50 godina naselile Veliku Britaniju. Ali ovakav sos, kao što sam sad pripremio, neko vam ostane negde u sećanju, u pamćenju. Naprimer, ramstek od divljači. Generalno, svaka divljač će se jako obradovati ako je budete ukupali u ovom sosu. To je to. Gasim tiganj da vam pokažem teksturu sosa, to je to. Vidite kako je to lepo, lepljivo. Au. Ovo voće možete i da zgnječite, ali ja neću, hoću baš ovako da mi to bude isto kao neka lepa dekoracija. I malo sosa preko. Malo da zalijemo jagodicu, pa da zalijemo kupinicu. Biber. Znate šta bi još bilo odlično uz ovo? Naprimer, tucana paprika, ili ako hoćete da bude malo ozbiljniji, malo suvog čilija. Biber će takođe da bude dobar ovde. Daće mu onu lepu, pikantnu notu. Šta bi mogli još malko?
Pa... Dragi moji, interesantna kombinacija ukusa. Dok ne budete ovo pripremili, morat ćete da mi verujete na reč. A do tada, znate gde ćete me naći. YouTube, Instagram, Rašina kuhinja. Vidimo se. Ćao!